Društvo ima sve što je potrebno za ovu igru već na svojim čelima. Ono što će morati napraviti Goga i Zeko, morat će se glasati ili glumiti životinje koje imaju članovi benda Banane s ove strane. Isto tako, Mari Mihovil i Daniel će morati se glasati kao životinje koje Zeko i Goga imaju na glavi. Aha. Nije. Nije? Kako nije? Ajde, a to je iz Zeko, te porodice. Zeko ubaci. Aj ti. Pa ne znam. A je, već, to je ta porodica koja se tako baša. Dobro, tako. Daniel, znaš da me samo to bilo? Kornjača ne, ili žaba. Ma nije žaba, zna sam. Sam sam ti rekao, promijen, ovako. Blabava. Dak. Patka govori, dak. Tako je. Da, kako se patka. Ovaj. Je patka. Daniel je pogodio. Odi kre, kre. Okej, ajmo vidjeti. Pa zna sam, odmah. Ja sam ugrat. Hvala. Ako sam ga zbunit malo, polako. Zato ću ga zbunila. Sad Mihovila, objašnjavamo. Nije valjda mačka. Konj. Bravo. Šta je Marin? Ajoj, kako se to glasa? Pa koja je životinja? Ali evo, pokušat ću, mogu li pantomime? Možeš da. Ne, nije. A? Ciu. Jerry. Miš. E, a koji? Miš. Tako je, okej. Ajmo sad, dečki, vas trojica, šta je Goga? Znaš, ne smiješ mi ti pokazivati. Jel? Ne, vidim. Sova. Sova, bravo. I Zeko. Čekaj, sad bi se polako. Polako. Šta kiči? Šta, čekaj, glasaj se. Ima jednu ruku. Ruku. Slon. Slon. To će na odgovor, bravo. Ali glasovanje. Evo, majke, nagledao sam se emisiju, ali da se slon glasa. Majko moja. Sa rukom, ja. Hoćemo još jedan krug. Ajde, zamijenite ovo. Bog te, to se ne glasa. Ali se kreće. Ok, prvo ćemo opet krenuti od Daniela. Nemoj mi reći ovo da je... Petko, umčite. Komarac? Ne. Dragio je Pavo. A ona je? Pčelica. Kako se Maja. Znaš? Ok, dobili svoje ime. Ali samo je pčelu trebalo reći. Nema veze. Okay. Žalit ću se. Ne piše Maja. Piše Maja. Pčelica je rekao. Pčelica. Ok. A kako on dobio je najlakše? Ne, krava. Bravo, Mikovil. Ne, ovo je krava. Okej. Okay. Nešto čega se najviše bojiš? Definitivno. Samo to? Tarantula. Mate. Kako se zove? Pa tarantula, pauk. Al, tako je. Tako je, pauk. Okej, okay, ajde vidjeti šta je Goga. Kao da maknemo s glave. Nije baš njega to dopalo. Šta je Goga? Po zemlji. Idu uvijek u redovima. Mravi. Puno rad. Tako je, mrav. I Zeko je... Uboj. Uboj, papiga. Šta? Daniel, uključi se. Lipo izgleda. Papiga. Manja vezija. Mislim da bude crv, kolibri. Pa onda postane... Šta? Kakun. Grdelin. Ko tako je letivo? Lastavica. Ima lipe ove. Čega? Krila? Krila. Paunko. Kaj je krila, nema pomima? Mali lipi. Uj, sleti, zna sletiti, pa se divimo. Kome zna sletiti? Bilo kome. Na ruku, na čelo. Lipi boja. Nega znaju i... A iz gusjenice izađe. Hej. Leptir. Tako je, stigli smo do točnog odgovora. Leti ovako, ne leti ko ruši. Leti ovako, lagano. Ovako leti. Mihovil je dobro pokazao. Da. Gledajte, znači ono subtilnije, nježnije. Leptir leti ovako. Vi meni o rušinu pokazujete.